Dve mlade dame dolaze na scenu emisije Zvezde Granda, Zorana Mićanović i Melika Moranjkić. Zorana iz Šapca, Melika iz Srebrenika, Zorana u timu Milija, ja te pjesmom zovem Han Kapaldum, prva pesma koja nam donosi ova devojka iz Šapca. Pored mene se nalaze Zoranini tata i mama, dobrodošli. Pošaljite dobru energiju i dobre vibracije. Žiri tu sluša i ocenjuje. Željno čekam tvoje pismo i nadam se svake noći da ćeš jednom iznenada u zagrljaj meni doći, da ćeš jednom iznenada u zagrljaj meni doći. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju svakog dana. Da, tata ponosan, ovde komentarišemo, mama kaže, slušaj ćerku. A normalno. Pa mislim, ćerka mora i dalje vas da sluša, još je malo leta, je li tako? Da. Ona nas kući je minjuo. A mama, ona kod kući sluša, a vi ovde u Zvezdama Granda. Dobro. Ja te pjesmom zove, žena tvoja, tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Meni je ovo sve mnogo unazad. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Hvala Zorana, idemo dalje, prebacujemo se iz Šapca za Srebrenik. Ajmo, u timu Jelane Karleuše, Melika Moranjkić. Ali koliko ima taj lepši vibrato, baš je lepo. Melika iz Srebrenika, 21 godina. Beše, rekli smo, neka škola je u pitanju, koja je? Turski jezik. Jest, jest, jest. Pričali smo specijalno o tome. I obe su devojke odabrale baš Hanku Paldum za prvu pesmu. Ja te pjesmom zovem i kraj te nanoša dvana, da. Svakog dana jedno ropče stajalo kraj šadrvana. Kako vrijeme prolazilo, bravo, bravo, bravo. Hvala, Melika. Prebacujemo se ponovo na poziciju broj 1.
Interesantno, obe dame obučene u sličnim bojama, obe Hanko, a sada Zorana, zabranjeno pušenje. Tu i sandale ili lubenica. Nešto smo imali prilike da vidimo u filmu Crna mačka, beli mačar, je li tako? Da. A od druga jeste muzika. Da, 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 druga brža pesma. Mama pe na pe ulice, čindela či lubenica, aj landa landa la, čindela či sandala. Mama pe na pe ulice, čindela či lubenica, aj landa landa la, čindela či sandala. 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 Čučalo, čelobeđalo, dik-dik-dik-dik da je, sočere čučalo, sočere čučalo, čelobeđalo. Evo, Mili u ekstazi igra. Draga nešto objašnjava. Ama tema, tema, la čindela, či do sandala, aj landa, landa, la čindela, či sandala. Ama tema, tema, la čindela, či do sandala, aj landa, landa, la čindela, či sandala. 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 Tu tuman mu kirbori, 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 palate bahtali, lele bahtali. Tumamo kirbori, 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 palate bahtali, lele bahtali. Joj, da te sokera, bate memera, memera. Joj, da te sokera, bate memera, memera. Ajdi da ti darla, di darla, da ti darla. Ajdi da ti darla, di darla, da da. Ajdi da ti darla, di darla, da ti darla. Ajdi da ti darla, di darla, da da. Hvala, hvala, hvala Zorana, čuli smo je u njene druge brže pesmi. Melika Morenjkić ponovo, imam pesmu da vam pevam, lepa Brena. Melika u timu Jelena Karleuše, još jedno drugo brže izdanje. Za sada su samo dodaljena tri glasa. Očekujemo da do kraja ove druge pesme dobijemo pravu sliku. Kidaj! Muzičku! Jedno srce ima, mnogo nisko. Aman, imam pesmu da vam pevam, imam srce da vas volim, ali nemam kome pesmu da poklonim. Imam pesmu čekaj, pa ne. Ovo se desilo... 6-6. Samo da kažem, Đole je udario taster 1, nije zasvetlo i ponovio ga je. 6-6. Znači, moraš, Sanja, nemoj da gledaš u njih, nego gledaj u žiri. Kako sam gledala i bilo je sporadično. Ne, ne, bilo je 3, pa 4, pa 5, videla sam. Brzo si. Nije se upalio. Brzo si trčala, brzo si trčala. Išla, dobro. Nije Sanjica lepo videla. 6-6, može i tako. Bravo, bravo Sanjice. Sanjice, da. Ali ja volim što je 6-6, nemojte površno da me shvatite. Ja navijam za to da bude 6-6, jer će vama biti 10. A mi smo zbog tebe i glasali 6-6. Hvala. Dobro, ništa, ovo se ne računa, idemo ponovo da vidimo koja direktno, a koja u baraž. Zorana Mićanović iz Šapca je pevala na poziciji 1 za Meliku, sam već rekla. Prema tome, kad budete spremni, evo, izvolite, gospođo. Dobro, ugasite tastere. 3, 4, sad!
dvojka Melika Morenkić, 5-1. E, a sada da krenem, je li tako? Može. I da završim svoju rečenicu. Četvrt finale, ugovor, sve ono što se podrazumeva. Za ovu fazu takmičenja čestitamo Meliki i Jeleni. I Mlađinu i Zorani Mićanović takođe čestitamo na ovom odličnom plasmanu. Ali još samo malo ti nedostaje, a to ćeš ti, verujem, u baražu učiniti. Dobro, može, Maro, izvoli. Dala sam prednost kandidatkinji broj 2. Bila mi je tačnija i ubedljivija. Zašto nisam dala Zorani, koja je prvu pesmu otpevala prelepo? Prelepo, druga pesma, izvini, meni se to ič nije dopalo. Snežana? Izvini. Ok, hvala. Hvala. Kandidatkinja broj 2 kompletnija, večeras. Kandidatkinja broj 1, odlična prva pesma, svi smo se naježili, ali ne znam zašto ovaj splet omaž koji se peva na veseljima uglavnom, ovo je takmičenje. Mislim da te to koštalo, pa sad ne znam, morat ćeš opet to isto da pevaš u baražu. I malo je interpretacije, bilo je malo nisko i tako dalje. I tekst. I tekst nije bio tačan. Eto, zbog toga smo dali sam ja dala prednost kandidatkinji broj 2, inače si prvu pesmu fantastično otpeva. Hvala vam svakako. Dobro, Boske? Hvala. Od Boske? Pa ja bih se složio sa Snežanom s tim što bih ja rekao jednu stvar. Prva pesma je bila, po mom ukusu, od A do kraja. Da. Za kandidatkinju broj 1? Da, broj 1. Zavlačila si, stizala si na vreme, pokazala si beskrajnu muzikalnost. A u drugoj pesmi si zloupotrebljena pesmom i to ovaj način pjesme koja je napravljena. I svaki iole svirač i pevač koji drži do sebe ne bi čak ni na veselju pristao da to radi. To je prosto, izvinjavam se, u stvari ne izvinjavam se, to ko mora on tako radi, ko mora on tako svira, a kažem, ko drži do sebe, on to ne radi. Prva pjesma, Fantazija. Hvala. Muzikalnost predivna. Nema dileme za tebe, ti si najveći talenat svih. Hvala vam puno. I mislim da ti je bila i niska. Što se tiče druge kandidatkinje, prva pjesma, dobra. Vrlo dobra. Aj, može se reći i odlično. To si ti. Hvala puno. Druga pjesma, apsolutna greška mentora koji uvaljuju, ovo je ružan izraz, ali ja ću baš namjerno da kažem, pjesme nekome čiji raspon glasa tome ne paše. Bilo bi bolje da su samo uzeli refren i samo da si refren otpevala pola tona niže, bilo bi sve super. Jer tvoj raspon ne trpi strofu, a i refren je otišao gore, pa je sve bilo jako. Tako da ste mi tu bili egal, dao sam ovaj glas, eto, mogao sam i broj dva, nije. Znači, tu ste vas dvije, po muzikalnosti, po boji glasa, s tim što mislim da je broj jedan malo agresivnija i malo, za moj ukus, malo fajterskija. Eto. Dobro. Hvala puno. Da čujem, Viki. Po muzikalnosti jesu tu negde. Glupo je raspitati koja je bolja, koja nije. Apsolutno su obe kandidatkinje zaslužile i prolaz dalje i 6 glasova, ali Melika je daleko, daleko bila dominantnija u obe pesme. Naravno. Po mom mišlju. U obe pesme. I jedna i druga. Zorana, ti znaš da si ti moj, odnosno da sam ja tebe, od kako sam te videla u ovom takmičenju, podržavam te i jako volim to što radiš i mislim da si ti budućnost narodnjaka, ovog posla, Zvezda Granda. To sam ti već rekla i stojim iza toga. I jedna i druga kandidatkinje su pevale prvu pesmu Hanke Paldum. Melika je to mnogo bolje uradila. Ja sam imala zamerke na pesmu, zamerku na tvoje pevanje u pesmi Hanke Paldum. A to je Thriller, gde ti je na svakom završetku bio vrlo grub, imao jednu amplitudu. Ti i Bosana ste totalno različite pričate. Totalno, da. Znači, svaki je završetak bio... Po meni to je previše. I to Hanka tako ne peva. Vučeš unazad i neću dalje. Mogla, ali svakako treba da ideš dalje, je pretalentovana i... Pa, sad zavisi. Melika,
Melika, ja nemam zamjerku na drugu Bože, pesmu. Bože, oprostio je, ne zna ti šta priča. Ja znam i te kako šta pričam, i te kako šta pričam. To što vi ste zaostali u nekom vremenu, to je druga stvar. Pesma je... Krštenica, krštenica. Šta, mili? Pa ovo je stara pesma. Stara, pa ja kažem, zaostali ste. Pa onda nismo zaostali u nikakvom vremenu. Pa i Hanka, i Hanka, Bože, i Melika je pevala pesmu koja je Hankina iz onog vremena. Yes. Pa je otpevala sve kako bliže. Treba. Da. Mnogo bliže. Mnogo bliže narodna, i mnogo je Sevdalinka. A valjda omladina nije... ide napred, pa, pa ljulja, pa da, stigne, pa zavuče, pa to je muzika. Pa ne može štiti to muzika. Gle, Bosanac će tebe podržati. Neće mene, nego Zoran. Ja ne govorim s Milijem. U ovom duelu Melika bila zaista bolja. Ja kažem, realno i tako, to je moje mišljenje, ja imam pravo. Dobro. Druga pesma odlična, isto. Džole. Da ne bi lamentirao na tim muzičkim momentima, dobroveče obema, svaka vam čast. Dobroveče, hvala. Enije, ja ću samo reći ovako, interesantna mi je priča da gledam dva pileta koje su tokom ovog takmičenja ozbiljne devojke porasle. I... razvitak vaš ovde na ovoj plotni je takođe evidentan. Međutim, ti meni imaš takvu vrstu otmenosti večeras u svom izvođenju. Takav stav kandidatkinja broj 2. Takvu nekakvu lepotu koja meni prija i da ne bih sad sve ovo ponavljao, meni je ovo nekako više prijelo i eto, to je razlog zašto sam ja najviše, zašto sam dao. Hvala puno. Zašto sam dao glas. Obe devojke bile, osetila se borba i ta draž borbe. Želja. I ja bih te molila, Zorana, da malo pokušaš da dižeš intonacije. Makar pola tona je nedostajalo u obe ove pesme malo gore. Ti bi se bolje i osjećao. Jer nema pevanja dok se ne preznojiš, devojčice. Nema pevanja. Ne biraj uvek da ti bude komforno i tu neću se... moraš dići intonacije makar za pola tona. I odmah će i emocija da dođe. I emocija i sve dolazi u tom slučaju. Znači, to ti je moj stvarno, evo i Snežana to možda potvrdi, savjet za u buduće. To smo konstatovali još dok si pevala. Tako je, tako je. Ti, Melika, u prvoj pesmi, ma u obe si briljirala. U obe. Hvala puno. Kako dobro, je pevala strofu, bre, ne čujete ništa. Jo. Dobro, Boski, ajde, čekaj. Ljuti, Boski, Bosanac, ako bi krenuli ja, da tražimo naravno, za Amerike. Molim? Ne, nešto Viki priča s Bosketom. Kandidatkinja broj 1 je slatka, simpatična devojčica, ali mislim da su glasovi jasno pokazali koje je večeras i generalno u ovom takmičenju veliki, veliki favorit, jedna prava, mala diva, u stvari ne mala, mlada diva, koja svojim talentom, beskrajnom jednom damskom figurom na sceni, koja se malo kad može videti kod tako mlade devojke. Bosanac, ove, ti to baj pas preskače ili udaraš nije mikrofon? Nije to kod mene, nije to do mene, izvini. Bajpas, kakav bajpas, daleko bi je. Bajpas, pa ovaj prvi ili drugi, ne? Daj tebi. Baterije mu oslobile bajpas. Baterije, promeni baterije. Aj, ako ćemo o tome, a što je prva igrala, šta je sad, ova je dama, ova je igrala. Pa ne valja kad igra, a važa kad je dama. Pa dobro, evo, kad si mi već dao šlagvort. Meni je žao malo, devojčice, broj 1, ovo je bio faul od strane mentora, nisi ti kriva zbog druge pesme, nego mentor. Ali naravno, ja pretpostavljam da sluša svog mentora, pa se dešavaju takvi faulovi, opet kažem, nisi kriva, ti si beskrajno talentovana, ali neću više o tvojim greškama, nije ni bitno, nisi prošla svakako. Bravo, bravo, Melika, zaslužno pokazali su glasovi ko si šta si. Dobro, Mili. Ponosna sam na tebe. Češ ti, Popović, ovo prekinuti, ovu ti radu, ponovo. Zorana. Šta je, gde ćeš ti? Ja ću, samo da... Ja sam svoje rekla, drugo nije ni bitno više. Ne uskaču u razgovor. Bateriju promeni, dečko. Gde ti se nalazi? Jel ovde, Mili, izvoli. Ili malo niže? Zorana, čekaj. Isključite. Ja ću Zoranu reći ono što sam rekao kad se prvi put pojavila ovo takmičenje. Jednom u 30 godina se ovakav vokal rađa.
Ali pazi šta joj daješ da peva. I moramo da čekamo šta god da peva. Ignor, najbolja. Znači, ona može da peva telefonski imenik. Ovaka vokal se rađa jednom po 30 godina. Ovo si izleteo, o to ti tada moja zona komfora i pogrešio si. Nemoj je više voditi u tu zonu komfora. Samo da Niki ne prekida, pa... Meni je čast uopšte što sam te upoznao i što sam te upoznao u ovoj fazi. Kada ti imaš 16 godina i ako bude sve u redu, ja želim ogroman doprinos da dam da se ta od 16 godina ta karijera uradi. Ali paziš da joj daješ. Bravo, bravo. Bravo, beba, to je to. Hvala, devojke. Sve ste čule. Uživajte, imate mnogo razloga večeras za to. Naravno, Zorana, nešto kasnije ponovo ovde na našem stage-u. Predstavit ćeš se u okviru baraža. A da vidimo kako se sa ovim pomenutim pritiskom nose naši naredni takmičari. Mi ćemo im pomoći tako što će im odavde pružiti pozitivnu energiju i aplauz, jer to njima mnogo znači, posebno u ovoj fazi takmičenja. Izvolite, predstavite se.